Da, nema devojčice čiji nije san da postane balerina. Sad kako da ostvarite snove svojih nizinica, o tome ćemo razgovarati u narednih nekoliko minuta u nastavku jutarnjeg programa. Sa nama u studiju Drina Pešić, balerina. Da, puno je ovde dece pa sam se malo zbunio. I slatke devojčice koje već igraju u našem studiju i nestrpljive se i pitaju šta čekamo. Čekamo da igramo, ali prvo moramo malo da pričamo pa ćemo onda da igramo. Eto, Saša, idi tamo, stani da slušaš. Super, vidite ovde veselo, uživo program. Ide sve kako treba. Da. Dođi, Mašo, dođi kod mene i čutimo malo i pričamo. Zašto vi želite da postanete balerine? Ajde da čujem. Laro, zašto želiš da postaneš balerina? Kaži, nemoj da se stidiš. Možda Milica želi da kaže? Milice? Pa, znate šta, vi ste dobro rekli da je sam, uglavnom, svih devojčica, ajde tako kažem, da postanu balerine, šminka, kostimi, scena, publika, aplauzi, to je sve ono što privlači. Ne moraju one jednog dana da budu balerine, znate. Mogu da se bave nekom drugom profesijom, ali balet je osnova i za neke druge profesije. Ako recimo pogledate i za glumice, možda će one biti jednog dana glumice, za glumicu je sve bolje da, pored toga što znaju da pevaju, da i dobro igraju. I to se sada traži, je tako? I za pevačice, je tako? Dobro. One estradne ili operske pevačice, nadam se operske pevačice, i njima će biti isto potreban jako taj pokret. Jako je dobro za... Kad je najbolje da počnu? Pa najbolje je da počnu da se malo ovako družimo, da pravimo neke prve osnove i te neke prve korake da učimo sa recimo nekih 3,5-4 godine. A pravo učenje baleta počinje već u nekom 4. razredu osnovne baletske škole, onda se upisujemo u baletsku školu i onda je to ono pravo učenje baleta. Ali dobro je, one sad već, kako da vam kažem, stiču neke navike, imaju neku obavezu. Učimo koreografije, to je dobro za memoriju. Družimo se. Dobro je za noge, kako da kažem, za noge lepo izgledaju. Dakle, korisno je za njihov fizički razvoj. I fizički, i emocionalni, i kognitivni, i socijalni. Eto, sve sam vam onako navela. Dobro. Kako izgledaju ti časovi? Pa mi imamo uvek zagrejavanje, kao što mi profesionalni igrači moramo prvo dobro da se zagrejemo da bismo igrali. Imamo neko zagrejavanje, malo se zagrejavamo na podu, to su te neke osnovne vežbe. Malo skačemo, evo one već mogu gledalci da vide uvežbavaju taj čuveni ešape i ono što mi radimo i što ćemo malo videti kasnije u koreografiji. I onda radimo koreografije. Ne samo na dečiju muziku, nego i na neku, da tako kažem, popularnu muziku. Rekao bih da rado dolaze na časove. Pa rado, vole. Evo, one su se sad malo zbunile. Evo, Lara je, recimo, jedna jako talentovana devojčica. Ja preporučujem i njoj i njenim roditeljima da svakako nastave. Ima talenat. Idi, izvoli. Ajde, izvoli. Jako je talentovana i, recimo, ima odlične predispozicije koje bi trebala da razvija i trebala bi da bude balerina. Milica je jako dobra. Ona je isto talentovana. Milica, je lepo na časovima baleta? Kaži, Milica. Da. Jeste? Kaži šta radimo na časovima. Igramo i plešemo. Igramo i plešemo. Učimo koreografiju? Da. A Laro, ti hoćeš da budeš jednog dana balerina? Pa kaži, da čujem. Da. Hoćeš? A šta te to privlači? Zašto voliš balet? Dobro. Sad ćemo vidjeti zbog čega one zbog čega vole balet. Vrlo brzo. Svakoj privredi, svakoj zemlji treba jedan veliki projekat. Za našu zemlju, projekat Beograd na vodi, upravo taj projekat. Zbog toga sam stvarno ponosan na ono što smo uradili u proteklih godinu dana. To je ceo tim ljudi koji je radio na tome i evo, samo smo na korak od početka realizacije tog projekta. Severđan Eralb, dr. Vesna Dimitrijević-Srećković i dr. Mirjana Mićović, autor i urednik Jelena Petrović.
Bravo, bravo. Hvala vam. Ovo je bilo izuzetno. Verujem da ćemo ih jednog dana gledati na domaćima i poznatim svetskim scenama, jer to zaista zaslužuju. Mnogo su talentovani i slatki. Hvala vam još jednom. Mi sad idemo u paviljon Veljković, koji bi uskoro trebalo da otvori vrata za sve posetioce i da saznamo od Ivane Nikolić šta posetioci u paviljonu Veljković mogu da vide narednih dana. Tako je, Vlado. Dobro jutro još jednom i tebi i našim gledaocima.